svima, ja sam Joki Poki, a vi gledate novi video na kanalu. Danas snimamo treću epizodu Minecraft preživljavanja. U našoj epizodi bismo trebali nastaviti gradnju kuće. Tako da u ovoj epizodi sam planirala nastavimo gradnju kuće, a ne da idemo u rudnik. Tako da bi neku sljedećoj drugoj epizodi ćemo da to radimo. Sad da nastavimo našu gradnju, naše privremene, to jest privremene ovakve kuće. Treba mi vidim jedna sekira, tako da vam. Ovo epizod nije masa iskrena, zaboravio sam ga staviti. Čekajte, sad ću ga staviti. Tu. Kamera. Eto. Sad tu. Izvinjavam se. Eto. Izvinjavam se, malo sam prehladan. Just sam htio da idem ja u kuću. Kuća. Sam sakrio. Nije lepo. Išli malo kuća. Jebi. Да. Извинявам се много по-за звуковите, да казвам скайпно ще не помня. Не знам що. Много се нужда. Помешал sam drva. Pa jebo. Pomešao sam drva. Bravo. Tu je bočica i da je
31 drvo. Ja sam konj. Šta pričam, eto. Ajde. Ajde, pa. Sada ovo postavim. Jabuku mi daj. Zanimljivo moju kuću. Kakav nije sam. Što se rekao, vrate. Sad dok spavamo da ostavi, da ugasi da ovisi. I evo, vraća se. Samo da... Sad mi mogu. Ako želite također sa prijateljima proživljavanje, obavezno pišite sa prijateljem, to jest komentar. Ne. Sada kad završi zbog kućicu, sam našao sam sad idem za svoje stvari i glavno se doselim. Je li ovo moja kuća? Bogdanica kuća. Lijepo sam služila.
Ja sad sam napravio svoju kuću. Kada više ti nećeš trebati. A također bak će mi trebati. Tako da... Sad neka villager uzmem kuća koju je... Ako hoćem... Jedan kuća. Ponekari... Šta izbaciti? U cijeku. Ne! Bez. Ne. Tako, prije bake. Šta ću još? Sigurno treba. Ne, kako bih čas. Divo se vilderi bi. Idemo u svoju sopstvenu kuću, jej! Naša sopstvena kuća. Koja leti nekako. S ove strane možda malo upali, ali nije. Opa. Da ću ostaviti. Uzela se napolje, ovo je isto također buka. Tako da, šta ću vam iskrivio. Ovo su krive moje komšije. Sad odah tamo. Ima jedan test, sada je test neke stvari i ću završiti epizodu. Haba mi daj. Nam da. Hleb. Evo će. Da jedem. Idemo. Poklonit ću im jedna ovdje vrata. Ćao. Imam jedan prost razlog zašto ovdje selio blizu sela, a to je razlog zbog hrane. Zato što je tako. Ovako. I to je to što se tiče ove epizode. Hvala što ste gledali ovaj video. Vidimo se vrlo brzo. Pus!